Dobar dan, drugari, dobrodošli na moj kanal, poštovanje, kako se štravite, nadam se da ste dobro. Nešto novo na mom kanalu, učimo neke nove ideje, nove planove, motive u šahu. Da kažemo, nastala je ova pozicija, gde je na potezu crni, igra i dobija. Molim vas vaša rešenja, ostavite u komentaru, vidimo se, pozdrav!